I dobrodošli u novu epizodu. Ovo je trebala biti treća epizoda, ali je druga. Dogodio se jedan glitch. Snimao sam to i sve normalno. Epizodu, ja sam i snimio sat vremena, trebala ispat nekih pol sata. I kaj se dogodilo? Nije se sejivalo, tako da... Znači, ajmo reći, prošle epizode smo bili tamo u piramidi. Iza onoga. Istražili smo ovo. Mislim, nismo istražili, nego ono... Samo smo prošli pored toga, nismo uopće išli prema tamo. Ovdje smo... Ovdje nema ničeg, nema nikakvog villagera, ni nikaj. I tu je neki cave bio i našli smo nešto posebno. Ne znam kako se zove. Ali jako rijetko. Ići ćemo jednu epizodu istražiti. Počeli smo raditi kuću. I ovako nam za sad izgleda. Znači, stavili smo ove stone brick stairs. Ovako prema dole. Stavili smo ovaj wood bricha. I ovako smo ovo, dajmo reći, zakružili. Tako ćemo sad na svakoj strani. Ali, ja dok se ja sjetim kako to ide. Ovako. Okej. Ok, zakaj ja ne mogu to napraviti? Ček, to treba ići... Uzmemo si ovo, znači... Treba ići ovako prema dole. Kako ćemo mi to... ovako možda? Možda. Znači, jesam ja tak radio? Da, jesam. Ja ne znam kaj ja izvodim, ali dobro. I imat ćemo taman za još ovo. I trebat ćemo još ispeći. Ovoga. I ovo će mi ostati gore, wow. I još će mi ostati gore, wow. Okej. Dobro, sad trebamo to još prekopirati na ove dvije strane. Okej, ja ću to sad napraviti i ispeći još cobblestone da dobijem ovakve blokove i vidimo se kad to sve napravim. Evo nas 10 minuta kasnije. Znači, skupili smo još malo stone-a skuhali, spekli ili kaj više. Napravit ćemo ovako ove stone brick. Još ih se dosta oko, još ih se peče tu. Tu ajmo reći 32 ili koliko više i tu 54. Tako da još ćemo dobiti ih. I sad ćemo napraviti, znači onda sam dovršio tamo. I pada noć, wow. Znači ovo sam dovršio i mislio sam ovako nastaviti, onda se čekaj. Idemo još napraviti stairs i počekaj da padne mrak. Znači napravit ćemo još ovih svih 600. I sad ćemo moći spavat, ajde. Znači tu ima jedna, dvije, još jedna bi negdje trebala biti krava. To je jako dobro. Možemo ih zarobiti, već početi ono farmu i sve. Još, evo ga, sad mogu spavat. Mislio sam ovak napraviti, znači da je ovo sam... Ne znam kako da objasnim, čekaj. E, i htio sam ove ubiti. Znači, on... Taj villager nam niš ne nudi, ono, doslovno nikaj. Jednostavno ćemo ga ovako ubiti. Sad će me ove ljame. Nije briga. I sad će se one međusobno ubiti. Tako. I dobio sam, znači, zašto sam ja to htio ubiti? Okej, da dobijem dva lida. Mislim, za sad mi ne treba, ali da mogu lakše krave. Mislio sam ovako i nastaviti još gore i onda to ovako napraviti još tu. Ovako, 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 ovako. I sad još gore nekih tri bloka. I da vidimo kako bi to izgledalo.
sve to okuyor. Okay. Pa, iskreno, izgleda nikaj posebno, a kad bi maknuo ovako, sam kad bi bile s ove strane, kako bi to izgledalo. Zato jer ovdje idu ono stakla, blokovi to. Kako bi ovako izgledalo. Čekaj, ovo nisam još maknuo. Da. Kako bi ovako izgledalo, recimo. Realno, ako ćemo realno bez veze. Znači, mogli bi vratiti ovo. I ovo ne tako. Staviti normalno. Ok. Da, jednostavno ću staviti. Jednostavno ću ovo ovako tu staviti sve. Ovako. I vratiti gore. Ako smo već to... Wow. Je li je sad sve dobro? Wow. Je, dobro. I tako ćemo... Ne znam kako bi tu blokove mogu staviti. Tako. Dobro. Ajmo jednostavno ovo tu sve napraviti ovako. Napraviti na sve ove. Pa onda se ono... ćemo vidjeti kaj ćemo napraviti. I evo to smo napravili na svim ovim... Na svim stranama. I sada ne znam kaj bi mogu. Mogla bi još... Ovdje ovako bi išlo staklo, ali ovdje me malo onako muči ove. Tu bi neke trebalo ići, a ne znam kaj bi moglo ići, recimo... Ne znam, kad bi išli ovi blokovi, kako bi to izgledalo. Ova rupimica mi se baš ne sviđa, ali... Ne znam, jednostavno da možda idu... ne bi išli slebovi, da. Ne znam kaj bi tu moglo ići. Ovako tu idu stakla, ovako ovdje i ovdje. Ovo sve da bude sa staklom. Ovdje bi još neke stavio. A sad bi mogli... Ne znam kakav dizajn da stavim na ovo. Aje, ja ću prati mislit, pa onda ćete vidjeti. Okej, ja ne znam, sam našao neki glitch ili nekaj, ali vidite kako je ovdje kao ovak puno, znači pregrađuje, a ne da je ovako, znači ne da je ova rupa, ajmo reći, ali znači doslovno sam stavljam ovako i to se spoji, a kod ovoga jednostavno ne mogu, ne znam zašto. Ne kužim. Odnosno sve isto. Znači, sve je isto. Evo, ovo ne bi bilo dobro. Ali, da bude... Wow. Znači, mislio sam da baš dobro onak izgleda kad je ovako i izgleda baš dobro. Ali ne znam zašto se ne spaja na onoj strani. Ajmo prvati na drugoj strani nekaj. Znači, ajmo prvati ovako tu. Znači, doslovno se ne spaja. Iz nekog razloga. A na ovaj da vidimo. Sad se ni na ovaj ne spaja, ali ne kužim... Kužem kako se na ovaj spaja. Znači, ne znam kaj je drugčije. Dobro. I bad way i pada noć, ne znam. Ali, ovo baš meni dobro izgleda. Znači, baš... Nekako dobro, ne znam zakaj. Ali, mislim... Da je puno, znači da nema one rupe glupe. Bilo bi tako dobro. Glavo. Ajde brzo da još ovu stranu popunimo. Pa daj ti mene zezaš. Evo ga, i tu se uspjela. Znači, brzo. Ja će vam trebati više od 4 da oče. I... Ojoj.
kak se, jao. Već su se spawnali svi mobovi. A da, na harcam. Ok, onaj tam je žicira jako. I ovaj creeper, tu jel će mi jednom dana tako. Crkni. Ne, ne. Dobre. Htio bi ubit ovog. Ubi sam sebe. Pukni tu. Sad bi dole zborit, nećete. Ovo je tak glupo. O, ovo nije, mi se ne sviđa. A, dobio sam hunger. Ti mene zveš. Crt. Ovako ću, nek sam crkne. Da li ćeš umrijet? Oh, nemam srca. Oh. Dobili smo dvije stvari. Vidi ovo. Znači, dobili smo golden obično i projectile protection 3. Ok, bolje što nego ništa. Znači, i dalje ne kužim. Ja, ti me ne zezaš. Lupi husk, ne mi dati. Dobre. Ja ne kužim baš kako to ide. Da, ono se stavi na neke se ne stavi. Znači, ne kužim baš, ali dobro. Znači, jel će se na ovo ovak staviti? Kad dođem ovak ispod. E, evo ga, stavilo se. Možda moram staviti gore neke. Ili kad dođem ovak ispod. Evo ga, znači, jel to to? Moram te izve, to to. Kad dođem ovak ispod i stavim. Wow, dobro, ne fulam, nego stavim. Ne, nije. Možda treba biti iznad bloka, blok, kak smo rekli. Oh. Znači, ne kužem što je drugčije. Kako sam ovdje stavio? Ovako samo. Okay. Ispojilo se. Tak i tu. Ok, ti meni znaš da sam failo. Znači, ja imam dosta. Bali bi mi ja, ali tu mi je negdje. Dobro. Točno bi mi dva fala. Znači, točno sam napravio. Dalje ne kužim. Zakaj? I ti mene zoveš da će mi faliti jedan. Dobra, dva će mi faliti. Ne, ovo je rupa glupa. Znači... Ok, ovo mi ne treba. Mogu napraviti, ali tu mi je još... slučajno sam stisnuo. Tu mi je još stack. Wow. Nemam više... Ok, čudno malo. Nemam više, imam kod sebe, stavit ću da se to još radi. Imam samo još kod sebe, ti me ne zezaš. Ću pola da ovog, znam da je dosta jedan. Ovo je tako napor, mislim nije naporno, ali glupa kuća, ono, ja ne kužim zaka se neće staviti. Tu se recimo neće staviti. A tu se ovo će staviti, znači... Ti mene zezaš, imao bi točno, nisam trebao radit. Znači, to bi ovak trebalo biti sad. Ovo razbijemo. To, tako. Sad bi tu trebalo neke štenge napraviti. Mogu napraviti... mislim da znam kako ću napraviti štenge. Ali treba mi neko drvo drugčije. Ono obično možda. Jer imam koje obično drvo. O, jupi nam. Jednak imam kod sebe. Jupi nam. Znači, sam da jedno ovo drvo uzmemo. Imamo malo, ako se ne varam, sandstone-a.
Evo, taman. Wow. Uj, stik tu, ali? Ok, znači, htio bi napraviti ovako. Znači, uzmemo malo ovog, ovako, sve partujemo, onak nek mi ne trebate od drva. Aj, dva put recimo, i uzmemo sandstone i steam dva put. Znam se da mi je dva put dosta, mislim je, ali ono, nema veze, uzeli smo malo više. I onda na kojoj strani će nam biti ulaz, to mi je jedine i onaka, prema onoj, da, prema tamo. Znači ako mi je ulaz prema tamo, tu će ići krev, ne krev, onaj, pečnica, crafting table pečnica, chest, 1, 2, ovo, znači ovak tu bi negdje treba početi. Tako. Wow, fula sam, naravno. Bože, ja potrošio... Ma. Na vezi. Znači, kako ćemo to sad staviti? Wow. Ne, tako baš. Ja, bože, ja s pikeksom razbijena. Ovako. Tak sam mislio i mislio sam onda još ovako staviti recimo. Kako da ja to stavim? Ne. Ovako. E da. Znači... Ne ovako. Sam... Ovo je jako glupo izgleda. Jednostavno možda da ne stavimo to. Samo nam nekak kvari izgled, bar meni. Ok, zakaj ja ovo ne mogu staviti? Znači ti mene zezaš. Trebam staviti... Ne, prema gore trebam staviti, da. Pa si ja debilo. O, bože me, sačuvaj. O, bože. Znači... Ne kužim. Ajmo ovo razvijete. I ovako i ovako. Jel to takav problem bio? I ovo ćemo jednostavno misli, zato mi se ni malo ne sviđa. Stavit ćemo na krov, ne brinite se. Ok, vidimo se kad ovo sve uništim. I evo nas. Znači, sve smo ovo maknuli. Ovo bi ostavio nekak mi zlabi. Dost lijepo. U stvari, možda kad bi ovo uništio... Ovo mi onda jako čudno izgleda. Pa... Ja imam ideju da maknem opće ovo. Tako. I da onda ćemo staviti staklo. Nećemo opće stavljati... Mislim, i u kut ćemo stavljati staklo, to sam mislio. Mislim, prek cijele kuće, ko da nema onaka da se na nike ne drži, ali sve jedno, fora bi to ja mislim bilo. Ok, noć pada. Znači, kako to izgleda sada? Za sada, ha? Znači, o bože, koliko sam već rekao znači. Ovako će nam za sad izgleda. Stavit ćemo još kad mi se... Idemo staviti prvo da mi se peće ovo. Glupi sand. Ne znam koliko će biti dosta. Ali stavit ćemo... Ja imam samo 25 sanda. Ovo se još napravila. Ok, znači treba nam 100%. E da, ovo je moj rudnik. Mislim dok sam kopao... Došao sam do 9 dok kada dolazim do... Nalazimo dijamante na taj level i kako se zove, našto sam već gold, ali nemam još iron pickaxe, mogu ga napraviti, ali ne treba mi još za sada. Tako da, nećemo još sad minat gold, gold mi nije toliko bitan, ono, preživljavanje. Služi sam za golden apple i za skoro nikad drugo.
I, znači, tu ćemo još staviti malo. 27, evo, to nam će biti dosta. I, znači, napravili smo ove neke stepenice. Makar ne uklapa mi se baš ovo. Htio sam isprobati... I pukne meni, zadnji pikeks. Mislim, mogu napraviti još. Htio sam isprobati ovako, kako bi to izgledalo. Bi to bolje izgledalo kao neki. Pa... A kako bi izgledalo bez ovog, recimo? Uopće da nema to. Čak i dobro. Znači, ovako, bez uopće toga. Ovako. Čak ne izgleda loše. Tu bi stavio kreveci. Tu bi stavio, ajmo reći, neki stolić neki kao. Ormarić kao pored kreveta. Da, ovak tu. Tu bi stavio... Ne znam koje blokove za pod. Ua. Ne znam koje bi blokove stavio za pod. Glupi pig. Možda ove jednostavno. Ali ne znam još. Idemo vidjeti koliko nam se stakla glupog ispekla. I ne znam ili bi radio, znači... Obično staklo, ovo kaj se ispeklo, ili bi ga pretvarao u ono. Čak nekako mi se sviđa i ovo obično, recimo ovo. Čak mi se nekako to sviđa. Znači, ostavimo ovako. Ovako, ovako. Znači... A, ne znam. Ajmo probat... Ne tako staklo. Znači, da premamo ono malo. Ajmo tako reći malo. Ok, dosta nam se speklo već staklo. Da premamo jedno, ajde za sad ovako. Mislim, 16 igrajima, to je dosta puno. Kak bi to izgledalo, to mene zanima. Da, ne znam. A, ajmo to staviti svugdje, ono. Nekak... Mislim, ne znam, je bolje, ali, ono... Dobro, vidimo se kad ovo stavim staklo oko tog sveg i mislim da ćemo završiti tu epizodu. I u sljedećem napravimo drugi kat. I da onda u sljedećoj bi mogli istraživati ovo, ili bi, ono kaj sam bio našao koji mi se nije snimala epizoda, ili bi mogli ići u rudnik, majnat jednostavno. A vidjet ćemo, znači, dobro, vidimo sve, da vidite još kako izgleda to kad sve postavimo. I evo ga, znači stavio sam staklo oko cijele kuće, to bi ovak nekak izgledalo, wow, tu sam zaboravio staviti ovo, gdje mi je to? Znači, dost dobro izgleda, iskreno. I kako se zove, stavio sam vrata ovako, isto, to mi se isto dosta sviđa. I ovako uđemo unutra, stavit ćemo još pod, ovako tu. I da, da i padnemo lijepo. I mislim da bi to bilo to od ove epizode. Znači u sljedećoj ćemo napraviti još gornji kat i nadam se krov. A za onu iduću ćemo još vidjeti, ne znam. To je bilo to. Od ove epizode, znači sutra će izaći vjerojatno sljedeća i pozdrav.